Kratko saopštenje, hiljade ribolovaca koji u Srbiji za svoj hobi svakodnevno koriste bogatu hidrografiju reka, potoka, jezera, zatvorenih voda i ribnjaka. Ovde se nađite. Bogate su ribolovne vode koje sportskim ribolovcima pružaju zadovoljstvo, a alasima donose zapošljavanje i zaradu. Ribolov uz rekreativne karakteristike je najmasovniji sport na svetu. Za pecanje nisu potrebne fizičke predispozicije. Ljubav i strast pobeđuju sve. Ovaj sport smiruje, rekreira, opušta i zbližava ljude. U srpskim ribolovnim vodama živi preko 70 vrsta ribe, od koje je šaranska populacija najrasprostranjenija. Masovne su ribolovačke organizacije i klubovi i njih je u Srbiji preko 500. Povećavaju se iako ovaj hobi nije baš jeftin. Umeju članovi ribolovnih organizacija da zadovolje svoju strast, poštuju pravila i običaje i čuvaju prirodu. Čiste ovulu posle boravka na vodama, ne smetaju drugim ribolovcima i nameću svoje savete i mišljenje. Ribolov je vrlina strasti i drugarstva, a navika se stvara od ranog detinjstva. Potraje da večno traje. Pecaroška strast nastaje i retko se gasi. Samo se širi i jača, da se riba nadmudri i sreća osmehne. A sve počinje slučajno i iz dečje radoznalosti. 1967. godine, kao 13-godišnjak, dolazio sam, imali smo ovde pored kiseljaka baštu, majka je dolazila da zaliva baštu, bunar, takozvana šiba, ja nahvatam, izvadim jedno 3-4 bureta vode i dok majka zaliva baštu, ja uhvatim bambusov štap i dođem ovde na ušću reke Jasenice i Kubršnice i pecu sam. Bilo je to primitivno, zakače napravimo švenadlu, malo stavimo strune, bambusov štap, ali sam svoju dušu zadovoljavao. Tako sam u stvari počeo da zavolao sam ribolov, zavolao sam pecanje i od te godine kada sam prvi put ovde na ušću reke Jasenice i Kubršnice zabacio bambusov štap, ne odvajam se od njega. Prošlo je više od pola veka kako se družim sa vodom, volim reku, volim prirodu i to je izuzetno dobro za čoveka. Zato i savjetujem svima da se posvete prirodi, ne mora to da bude pecanje, može da bude trčanje u prirodi, voda naročito opušta ljude, ne mora ni da se upeca, važno je čovjek da zadovolji svoju dušu i da bude zadovoljan i sa vode da se vrati kući odmoran i rasterećen raznih problema i svakodnevnice. Štap nikada nije ostavljen, iako je prvi bio Leskov. Nije bilo bambusa ovde pored Jasenica, ali ima leska, tako pa je. Ima vrba. Izgleda sve znate. Tako je, pripremili ste se dobro za emisiju. Jeste. Boga mi, čak da vam kažem iskreno, ima kada smo i od bagrena, osjećamo sa nožem bagren, štapić i napravimo štap i tako smo pecali. Ali sve je to bilo do 1970. godine. 1970. godine postajem aktivni član ribolovnog društva Jasenica i dobijam člansku kartu i postajem stvarnično pravi sportski ribolovac. Tada sam odlučio da odem u Veliku Planu, da kupim štapove. Prvi štapovi koji su bili, bili su damovi štapovi i kupio sam mašinice 103 Kvik i 104, koje i dan danas čuvam, interesantno, i po neki put idem s njima na vodu da zadovoljim dušu. Voda miriše, riba radi i nema odustajanja, je li tako? Pa slušajte, ko se zarazi jednom sa pecanjem i dođe na vodu, taj retko ostavlja pecarski štap. Ja sam, što kažu, dosta radi u životu, bio sam i preduzetnik, bavio sam se sportom, jedan dana se bavim lovom, volim druženje, volim ljude, volim vodu, volim nešto i da se napravi pored vode, da se nešto pojede, da se napravi neki štimug, neki ritual. I teško se to ostavlja. Zato, eto, i dan danas krstarim raznim vodama bivše Jugoslavije, a, boga mi, ove naše vode, nema, čini mi se, vode na kojima nisam pecao. Da, ali se Jasenica ne ostavlja, je li tako? Jasenica se ne ostavlja, Jasenica, to što kažu, gde si započeo? To je ono kao Zec.
Znate, što kažu lovci, zec gde se okoti, tu se ponovo vraća i tu ponovo završava karijeru. Tako će najvjerojatnije biti i sa mnom. Dosta voda sam obišao, na dosta vodama sam pecao. Čini mi se da nema vode u ovom našoj okolini gde nisam pecao. Da vam ne nabrajam, od reka, Jasenice, Kubršnice, Velike Morave, Dunava, Mlave, Tise, Tamiša, jezera, ova naša ovde u okolini sve, Kudrečko, Vlaškodolsko, Kusadačko, Rabrovačko, Markovačko, Bovansko i mnoga druga. Tako da volim vodu, volim prirodu, a nadam se družit ću se još dosta dugo sa Štapovima. E pa to ćemo da nastavimo o tom druženju na jezeru Kudreč, pošto smo ovde na reci Jasenice, u stvari ušće Kubršnice i Jasenice. Vodotokovi iznad Palanke dugi i bujični 18 km, plaviše i rušiše. Umeša se čovek i bujicu zaustavi daleke 1962. godine. Sagradi veštačko jezero, njive i močvare naseli jezero sa vodenim svetom, a ribe opet, zahvaljujući ljudima, u Kudrečkom jezeru 1 i 2 u izobilju. Pecaroša i dobrih drugara na pretek. Kudrečko jezero je bilo bogato izuzetno ribom. Bilo je bogato šaranom, amurom, tosolobikom, somom i smuđom. Interesantno da su nekada dolazili poznati ribolovci na Kudrečko jezero i pecali. Pamtim dobro jedne godine kada je bilo otvaranje na šarana. Moj drug Zdenko iz Splita došao je u goste kod mene, pošli smo na pecanje, na otvaranje šarana. Kad je video štap do štapa, on se krstio. Znači, nisi imao mesta gde da zabaciš. Dolazili su ljudi iz Kraljeva, iz Kragujevca, iz Čačka i tako dalje, Gornjeg Milanovca. Šteta što smo ovo jezero zapustili i sve slabije je, se poribljava i sve manje ribe ima u njemu. Na ovom jezeru Kudrečkom mnoge dane i noće sam proveo pecajući sa poznatim palanačkim pesarošom Guletom Renom.
Zvonkom Mufom, Milorodom Crnogorcem, Mićom Belkom, Ratkom Sekirčetom. Bili su to izuzetno lepi dani i druženja na ovom našem jezeru. Pamtim isto dobro, ne znam, mnogi se neki ne sećaju, a možda se i sećaju, pokojni Drago Novaković, koji je prvi na ETS radio reportaže iz Mongolije o ribolovu, Amazoniji i tako dalje, dolazio je na ovo naše jezero kod mene i kod Raška i pravio je reportaže. I krstio se kako je ovo jezero bilo bogato ribom. Šteta što nisam iskoristio, zvao me više puta da idem s njime da pecam po Mongoliji, Rusiji i Amazoniji, ali eto. Imena nisu bitna, iako nekog preskočimo. Nadimci su tu po kojima se u Srbiji ljudi prepoznaju. A ko bi se setio onog što nije važno u druženju, pored vode, dubokih noći, jutarnjih svitanja, žubora preko belutaka kad voda skakuće i može da se sa njom nekada utoli žeć posle lude noći i nezaobranog druženja. Kada već to pričamo, jedne godine otišli smo na Kusadačko jezero, Raja Majmun pokojni, Pera i ja. Ovamo je pevao Kale pokojni, poznati azanski pevač, odnosno palanački, i Milena Pevaljka. Muzika trešti, kod nas šarani rade. Mi bi naručili neku pesmu da se proveselimo, da malo uveselimo naš boravak na Kusadačkom jezeru. Odem ja kod Kale te pitan ga: Kale, brate, naručili bi neku pesmu, ali nemamo pare. Kaže: Budo, li imate šarana? Ma imamo šarane koliko hoćeš, rekao, nema problema. Ma pevamo mi za šarana. Bacim ja Mileni Pevaljki šarana ispod nogu, on ripa skače, Milena peva, tako da smo mi zadovoljili našu dušu, bilo lepo i njima, lepo i nama. Aj kad smo već kod odovština na vodama. Na vodama se dosta toga dešava, a isto pecujući, da ne kažem, po celoj Jugoslaviji bivšoj, pecao sam i na Bardači, Bardačkom jezeru kod Banja Luke. Pecao sam na raznim vodama, da ne nabrajam, od Save, Drine i tako dalje. Upoznao sam mnoge ljude. Družeći se sa ovim pecarskim štapom, mnoge ljude i mnoge prijatelje sam upoznao boraveći na vodi. Sećam se dobro, sad skoro, pecajući na Adi Bojani. Pecam ja tako, sedim i pecam ribu i vadim polako jednu po jednu. Jedan prijatelj prilazi mi i kaže: Burazeru, molim te, reci mi šta stavljaš od mamca, kako je vadiš. I ja mu kažem, on me zagrli i eto, i dan danas smo, to je Garo poznati, pecaroš iz Bijelog Polja, i dan danas se družimo, on dolazi kod mene, ja kad krenem na more, sratim kod njega i tako dalje. Voda ima čudnu moć, a đakonije sportskih ribolovaca razgaljuju jutra, dan i veče. Malo smo se okupili pored vode, danas naši prijatelji, drugari, malo pecamo, malo se družimo, malo roštiljamo, pijuckamo. Zato je uvek interesantno biti pored vode sa dobrim drugarima i prijateljima i pecati, da li si na jezeru, da li si na reci. Mnogo čovek nabaci energije i drugačije se osjeća. Voda strastvenom ribolovcu, kad god je pored nje, miriše na ribu i budi nadu. Da li će nešto da se upeca ili neće, nije bitno. Bitno je da čovek svoju dušu zadovolji u prirodi, na čistom vazduhu, uz lepu priču sa drugarima i da se malo prošalimo i ove teške trenutke mnogo zaboravimo. A evo, danas smo se okupili povodom jednog lepog dana. Našem drugu Rajku je rođendan. Malo smo se skupili da okrenemo jedno prase, da nam bude lepo, da nešto popijemo, da malo pecamo i da budemo na vodi i da se družimo. Čini se da i reka priča i ne zaboravlja. Bili su ovde dobri ljudi i odlični pecaroši, kulinari, vešti učitelji, da poduče mlađe i pecanju i spremanju hrane. A oni pamte i pričaju. Upamtio sam Čikagule, poznati palanački pecaroš, njegov sin Toma, Zoće i ja, nismo imali čime da idemo na Moravu da pecamo soma i smuđe. Seti se Čikagule i kaže: pa što ne pitaš tvog oca, kaže, da nam da, kaže, lastu, špiriter, i da idemo polako, kaže, do Morave.
Reko, pitaću ga. Da, moj pokojni otac, danas špiriter, Čika Gula imao jednu lampu željeničku koja je menjala boje. Mi stignemo na Žabarski most, zabacimo štapove, kad hoće, hoće. Upecali smo jedno 4-5 soma. Vratimo se nazad, natovarili Dragetu šoder za kuću, zadovoljan on, zadovoljni mi i tako dalje. Razne dogovštine su bile na pecanju. Sećam se dobro isto, Čika Gule bio je, ja nisam nikad mogao da spavam pored vode, uvek sam volao da dežuram pored štapova i tako dalje. Bili smo jedno 6-7 dana, on, njegov sin Toma, Sloba Marinković, ja, u Veliko Orašje na krivinu. Pecali smo, međutim, ništa nismo upecali. Vraćamo se kući i Čika Gule predloži, kaže, i njegov miče ovaj pašenog. Kaže, da kupimo, kaže, jednu ribu, kaže, jednog šarana i donesemo, kaže, Veri i Dragani, kaže, da ne bude, 7 dana smo bili na vodi, nismo ništa upecali. Dogovore se, oni pitaju nas, sinovi, ili neće ništa da kažete, ma rekao, nema nikakvih problema. Kako su rešili, tako su i uradili. Sutra ujutru, moj otac druže, Čika Gule viče, on me zvao, Lađo, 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 dođi ovamo. Šta je bilo, rekao Lađo? Ma dođi, molim te, kad te ljubim. Pa šta je bilo? Ma miče, kaže, čim je sa Draganom, kaže, on sve ispričao, kaže, kako smo kupili ribu, kaže, ostalo. Eno, Vera, kaže, pobacala mi sve štapove, kaže, kodace, kaže, onda u dvorište, ne smijem idem duzem, molim te, dođi. Eto, to su dogovštine koje su bile na vodama. I lepo je da vam kažem, setiti se tih drugara i prijatelja. Danas kad vidim u Palanci i uopšte kad se družim, da ima dosta mladih na vodi, ja se kao pecaroš i kao čovjek veoma radujem. Nijedna ribolovna voda za dobrog pecaroša nije daleko. Pa evo i Morava kod Žabarskog mosta ili mosta na Moravi za Livadicu, Žabar i Porotin. Ovde je omiljeno mesto i Panjana i Palančana. Pa upravo tako kako kažete. Najbliža, a najveća reka Smederevskoj Palanci, to je Velika Morava. Ona je udaljena od Palanke nekih od 12 do 15 km. Zavisi na kom potezu se peca. Mogu da vam kažem da sam ovde proveo mnoge dane noći pećajući sa svojim drugarima, ribolovcima, od krivine starog sela, Žabarskog mosta gde se nalazimo, tu je bio stari Žabarski most, greota što su ga srušili, napravljen je nov Žabarski most, ovde je bio poznati restoran Vagonče Šiša, i to stari Šiša je držao, posle je mlađi Šiša napravio ovde svoj restoran, Veliko Orašje, krivina, Lozovik, Trnovče i tako dalje da ne nabrajam. Morava je, a odnosno i sve reke, ranijih godina su bile mnogo bogate ribu. Klanica je ispod Žabarskog mosta starog prema donjem toku kako teče, prema Velikom Orašju, izbacivala rnzu, odnosno to je bila iznutrica od krava, svinje i tako dalje. Tu gde su oni bacali iznutricu, stvarali su se crvi i tu je riba se hranila i tu je riba dolazila u jatima. Prosto sada kad pričaš nekome, ne možeš da verujete da zabaciš jedan štap, dolazi mrena grbava, mi smo je zvali tada mrene grbave, sve oko 2 kila, 2,5 kila do 3 i tako dalje. Sećam se dobro, jednom prilikom pecamo mi tu i dolazi jedan čovek sa Fiatom 1300. On i žena obuvaju ribarske čizme, vade lopate, vade najlonske čakove, gore na tristraću gepek, otvaraju prtljažnik i lepo lopatama tovare one crve. Tovare, crve, tovare. Jer da oznao, čudi me šta će njima toliki crvi, pitam iz interesa, šta će vama to? E, kaže moj sine, ti crvi su nama iškolovali dva studenta prodavajući ispod Pančevačkog mosta, beogradskim i ostalim pecarošima, raznorazne mamke za pecanje. Tako da me za ovaj potez Velike Morave, ne samo mene, nego i Planjana i nas, Palančana, ovaj deo Žabarskog mosta, dolaze i Krogrečani, dolaze i Kraljevčani, dolaze sa svih strana, Požareljani. Taj teren je izuzetno bogat. Ranih godina tu smo pecali izuzetno dobro soma. Kad pominjem ovaj potez,
isto je veoma bitno, da tu se družimo sa planinima, sa grojevčinima i tako dalje. Tu je i čuveni akademski slikar, Polančanin, stari pecaroš, nažalost preminuo, Toma Mitrović, je tako? Da. Slušaj me, za Tomu me vezuju razni momenti. Toma je bio poznati akademski slikar Smederevske Palanke, ne samo Smederevske Palanke, nego ono vreme, boga mi, Srbije i Jugoslavije. Sa Tomom sam proveo mnogo lepih trenutaka ovde. Toma je bio poznati kulinar, voleo to da radi, ne samo kulinar, nego pravi kolače i tako dalje. Ovde kod Šiše Mlađeg, otićemo posle da vidimo, bila jedna ekipa, nas jedno 15-20, i Toma kaže meni, Budo, idi pecaj malo pa dođi. Reko, što Tomo? Pa kaže, dođi da mi pomogneš, kaže, da napravimo, kaže, postan pasulj. Ništa, dođem ja, založim kazan, upržim luka, sve sredimo to, počnemo da ubacim pasulj i ostalo. Kad eto ti majstor Tome nosio veliki šnit bele kajšare slanine. Seće Toma slaninu, ma na milimetar. Ja kuvam onaj pasulj, on iseko slaninu, baci one sitne komadiće sve na milimetar u pasulj. To se spojilo sa pasuljem. Kad su kolege pecaroši došli i kad su probali pasulj, Toma im kaže, ajde ljudi da ručate, kaže, postan pasulj. Nisu mogli da veruju, to se sjedinilo, pa samo su vikali repete, repete, repete. Eto, to su jedni od interesantnih doživlja koje je bilo na Velikoj Moravi. Pored vode, uz druženje, rasla je mladost i dorasla da priče traju i progovore o lepoti onih vremena. Na starom Žabarskom mostu, odnosno današnjem novom Žabarskom mostu, kao što sam i napomenuo, Šiša je mator i držao vagonče. Mi svratimo kod njega, kažemo, Šišo, spremi nam špikovan but, ohladi nam karlovački, ohladi nam pivo, pođemo nas na pecanje na 10-15, uspu se dogovorimo, dvojica koja najmanje upecaju ribu, da svratimo kod Šiše i da plate to. Međutim, nismo mi to gledali, skupimo novac, platimo svi, svratimo kod Šiše, Šiše je bio majstor za špikovan but, u vagonče i polako, boga mi, pijuckamo, družimo se, pričamo ribarske priče, doživlja je i ima kad smo ostajali do kasnu noć. To je ono što čovek ostaje. Lepo je družiti se sa pecarošima, upoznavati ljude. Ovde sam upoznao u Velikoj Plani Pantu, poznatog pecaroša, Mikija, i da ne nabrajam mnoge druge. I na reci nikada nije bilo isto. Reka podivlja, raširi obale, poplavi i nanese zlo. Ljudi su tu da je savladaju, obuzdaju i premoste. A opet, neiskusni, nasednu na Moravsku ćud, pa ih drugari spašavaju. Evo, nalazimo se na Velikoj Moravi, na krivini u Velikom Orašju, takozvani Putnovski most. Ovde je nekada bila skela. Ljudi su prelazili na donjoljubačku stranu skelom. Posle toga vojska je napravila Putnovski most. Preko puta ovde bio je poznati palanački pecaroš Gule Mrena i napravio je vilu preko puta Vila Mrena. Mnoge noći smo ovde proveli pecajući. Sećam se jednog dana, bili smo s one druge strane, pecali smo, jedno 7 dana smo bili danjivali i noćili na Moravi. Došao je Aca Pače, Drekavac i Rac. Pustili su skelu, skela se zaustavila na sred Morave i tu su ostali. Počeli su da viču, Budo, Budo, dođi, spašavaj, spašavaj. Međutim, nisu znali da pokrenu skelu. Polako smo skrenuli skelu, oni su došli. Uvek sam voleo noću kada pecam, tišina je lepa, da dežuram pored štapova, založim logorsku vatru. Sumaglica se diže iznad Morave, ptice pevaju, a ja voleo sam uvek da pevam. Pevajući ja tako, probudi se Gule i kaže, ćuti majku ti, jevem, šta je, reko Lađo, sad ću da uzem sekiru da te ubijem. Pa reko, pevam, šta? Ma nemoj da pevaš, bolje recituj. A ja uzmem pa kažem ovako. U Mostaru sam volao jednu svetlo jedne jeseni
Jao, kad bi znao s kime sada spava, ne bi mu glava, ne bi mu glava. Pa onda kažem, mlađe li valja? Ma nije dobro, a ja, ne daj sine, 70 godina moj Ines, drugčim pokrijete i navikama, jer još ti je soba topla, prijatan raspored i retki predmeti. Valja lađo, vala lađo. Mi tako pevamo, pričamo, pevamo, pričamo, dođe samo 12 kila. Sa malih voda Buda nas vodi danas i do Dunava. Evo, ovde vidimo, baca se riba, malo pre smo videli, ovde će da bude izgleda veoma dobar ulov. Pa slušajte da vam kažem, ne kažu džabe, Dunavo je naše more. Dunav je moćna reka, velika reka. U Dunavu ima raznih riba, od soma, smuđa, štuke, mrene. U zadnje vreme, boga mi, pojavila se i kečiga, nije ih je bilo dugo godina. Pecajući na Dunavu je mnogo lepo i interesantno. Ali doći da Dunav da pecaš, mora da se spremiš. Znači, treba spremiti dobre mamce, teren izabrati dobar, nahraniti ribu, prehraniti ribu i na Dunavu nema pecanja na jedan dan ili na dva dana. Na Dunav se dolazi da se peca duži vremenski period. Evo sada se nalazimo tačno, kažu, Dunav je širok kao more. I nisu ljudi džabe rekli da je Dunav negde širi nego Bokokotorski zaliv. Na Dunavu sam pecao sa mojim drugarima, Radetom, Čaplinom, Rajkom, Draškom, Zoranom, Mićom i Tomom Limarom, i da ne nabrajam, sa mnogima, sa malim Cokanom. Šta je interesantno kad pominjem malog Cokana? Interesantno je da sam pecao sa njegovim dedom, pa sam pecao sa njegovim ocem, pa sada sa njim, a ako da Bog, da pecam i sa njegovim sinovima. A čim voliš vodu, neće tebe ništa da umori, jedino Dunav možda te poplavi ako naiđe, da dođe u stvari. Pa iz vaših usta u Božje uši. Volim vodu, volim prirodu. Gledati u Dunav kako polako teče i odmiče, velika je stvar. Čini mi se da nema mesta, što ja volim da kažem, na Dunavu da nisam pecao. Od Beograda, kad kreneš prema Apatinu gore, prema Novom Sadu, Slan Kamenu, pecao sam sa Borom, sa Ljubom iz Beograda, sa Srđanom, sa Mimijem iz Kragujevca, sa Garom iz Bijelog Polja i sa mnogim drugima, da ne nabrajam. Volim Dunav, moćna je reka, kao što sam rekao, ima šta da se peca i boga mi, na Dunavu, da bi pecao, mora da budeš dobar majstor, dobar ribolovac, da poznaješ terene, da ispitaš gde ćeš da pecaš. I mnogi se opuste na Dunav. Na Dunavu mora da se vodi računa. Ne može da se ulazi tek tako u Dunav, da se vozi čamac kako hoćeš i gde hoćeš. Dunav je plahovita reka. Čas zna iznenaditi. Da, silne provedene noći, dani na Dunavu. A koji je najveći komad na udicu došao? Pa eto, nisam želeo da pričam o tome, ali kad ste me već pitali, za ovih 50 godina koliko sam na vodi, baveći se, držeći ovaj pecarovski štap, boga mi, pecao sam razne ribe i razne kapitalne ribe. Najveći som koga sam upecao bio je 36 kilograma. Pecao sam i manje. Amur od 24 kilograma. Evo kako se baca riba. 24 kilograma. Smuđ od 9 kilograma. Šarana od 24 kilograma. Kad smo već kod šarana, evo predno dva meseca, pecajući sa mojim drugarima na jezeru, upecao sam izuzetno lepog šarana divljaka 9 kilograma. Toliko je bio lep da me je bilo žao da ga stavim u meredov i u čuvarku,
i da ga nosim kući. Uzeo sam polako, kleknuo, lepo ga izljubio i poželeo da mu dođe tata ili brat, neki veći, da bude još veći. Velike reke su izazov za već iskusne i stasale ribolovce. Evo, sada smo na drugom potezu Dunava. U stvari smo sada na takozvanom Kovinskom Dunavcu. Ovde sam mnogo puta pecao. Dunavac je izašan sa ribom i lepo je pecati. Dešavaju se razne stvari. Sećam se dobro, pecajući ovde na Dunavu, moj drug Sale, Stefa, Milan, Bosanac, Dejan, Saša iz Bele crkve, uvek smo lepo prolazili. Pecajući, kao što sam malo pre rekao, ovamo gornju stranu, ovamo od Smedereva, od Kovinskog mosta, pa dole sve do Golubca, odnosno do Đerdapa, čini mi se da nema poteza i mesta za ovih 50 godina koliko sam na vodi da nisam pecao. Najzad sam se skrasio, napravio sam jednu kolibu kod Stare Palanke, odnosno Banatske Palanke, Stara Palanka, to je jedno poluostrvo, uliva se kanal Dunav-Tisa-Dunav, na tom poluostrvu jedno nas 7-8 napravili smo lepe kolibe, da možemo lepo pristojno da živimo, imamo čamce, tu sam se skrasio i sada tu provodim svoje vreme. Tanjirača, roštilj, uveče sedimo, pevamo, družimo se, pravimo riblju čorbu, roštiljamo, okrećemo neko prase, pijuckamo i izuzetno je lepo. Tu dolaze, na tom poluostrvu ima nas 7-8, kao što sam rekao, iz Vršca, iz Bele crkve, Uške, Saša, iz Račevog Gaja, Vesela i njen muž Mirko, Zoran iz Kragujevca, Žika, Milun iz Novog Sada, tako da Dragan iz Kruševca. Uvek rado odlazim tamo, pecam, uživam i odmaram svoju dušu. Dolaze mi prijatelji iz Kragujevca, Stefa, Aca, drugari iz Smederevske Palanke, moji pecaroši, borove po 3-4 dana i lepo se družimo. Kada bi most i reka ispričali svoju priču o ribolovačkim danima i noćima, čulo bi se u talasima Dunava. Sve sami drugari, iako bi se riba bunila. Ovde je bio raj u jutarnjim svitanjima, a nizvodno Dunavom nosi čamac do još boljih mesta. Odavde od Smedereva, kad krenem prema Golubcu, prema Velikom Gradištu, dole do Livadice, Donjeg Milanovca, do Dekije Đerdap. Lepo je pecati i družiti se sa ljudima. Pecajući upoznao sam razne ljude. Smederevce, Kragujevčane, Novosađane, Beograđane i tako dalje. Malo pre kad sam vam pričao, pecajući u Staroj Palanci, gde imam kolibu, tamo je lepo pecati iz čamca, bogato je ribom, a ujedno blizu su Belocrkvanska jezera, gde je Belocrkvanska jezera su izuzetno bogata klenom, a tu je i reka Neva, koja se uliva iz Rumunije u Dunav. A ujedno tu se uliva i kanal Dunav-Tisa-Dunav. Šta je još interesantno? Interesantno je da tu skela prolazi i stalno ide, znači, od Stare Palanke, Banatske Palanke, prema Ramu dole i povezuje
povezuje Srebrno jezero, Gradište i dole, znači, ostali kraj. Pecajući na Dunav, pecao sam kod mog druga, Tome iz Usija, on je organizovao likovne kolonije, poznati akademski slikar, a pecali smo ispod groblja. Uzvodno pa nizvodno, sve po razorima moćne reke, u doživljaje i uživanja. Godinama se stiče iskustvo u pecanju udicom na plovak. Napredovao je sportski ribolov, pa i blinkeri ponekad zazuje. Ja mislim da je tu. A, boga mi, bravo. A, lep primerak. Lep primerak. Eto, kada hoće, hoće. Eto. Došao je jedan divljak. Baš lep. Zabacili smo malo da vidimo. Blinkerišemo za smuđe, za soma. Šta će da se desi, vidjet ćemo. Ipak je ovo sredina, a izgleda da imamo nešto da se dešava na štapu. Igrom slučaja uhvati smo dve lepe ribe. Nije loše za početak, nadamo se bit će još. Kada se ribolovačka strast zadovolji, upale se tanjirače ili roštilji i rašire miris ribe pomešan sa prirodom. Ima li nešto lepše od ovoga? Evo, to je to drugo poluvreme posle pecanja. To ja kažem, to je uživanje. Evo, sveža riba na tanjerači, nema ništa lepše i slađe u životu. Vatra, lepota pored vode, živili ne da Bog, sreće i zdravlja svima pa i nama. Ora pavo crno di mora, teče reka plavna kao zora. To je Dunav plavi, u senu i na jage, to je moja lanča plavi. Pavo tako duša, jedno srce kuća, čedino bojuća. Kada se uspomene vrate i ispričaju doživljene priče, onda se preporuči i drugima to da dožive. Kraju, šta da poručim? Da poručim mladim naraštajima, nije važno da li se bavili lovom, ribolovom, pecanjem, važno je da budu u prirodi, da se odviknu od kompjutera, da li će da trče u prirodi, da li će da pešače, da li će da igraju, da se bave sportom i tako dalje. Nije uopšte bitno. Bitno je biti na reci, bitno je biti u prirodi, opustiti glavu, sedeti i polako gledati kako reka otiče, biti pola sata na vodi, znači odmoriti dušu, odmoriti mozak, odmoriti glavu. Zato i kažem mladima, posvetite se prirodi, živjet ćete duže, bit će vam lepše u životu, a mojim dragim kolegama pecarošima, dobro zdravlje, puno sreće na vodi i naše poznato bistro. Živeli! Neću da vam kažem, sedite u kući, već izađite u prirodu i na vodu. Ali posle toga ne menjajte kanal i ne dirajte vaše daljinske upravljače. Za ribolovce, bistro!